Dobar dan svima. Evo, još jedna konferencija ovde u Domu Narodne skupštine. Kao predsednik Ujedinjene seljačke stranke i kao poslanik u Skupštini Republike Srbije, ja bih se s ovog mesta još jednom zahvalio svim onim našim organizatorima koji su organizovali od ponedeljka do utorka obeležavanje 60 godina od osnivanja Nesvrstanih. Meni je zadovoljstvo što sam ovde na ovom mestu, u ovom domu, gde je tačno pre 60 godina su formirani Savet Nesvrstanih, gde je bilo veliki broj zvanica iz celog sveta, gde smo mi tada bili domaćini, gde je Beograd bio domaćin. Meni je sada kao čoveku puno srce što sada, posle 60 godina, smo mi tu ponovo domaćini, gde je bilo više od 100 zemalja, gde je bilo više od 100 delegata iz celog sveta, gde smo mi za vreme veoma te situacije, za vreme COVID-a, uspeli da to radimo, što se kaže, na najbolji način. Ja bih se prvo zahvalio se predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću, kao predsedniku koji je otvorio ovaj skup kao i rekao je dobrodošli kući. To je bio znak da je Srbija, da je Beograd bio domaćin i pre 60 godina. Zahvalio bi se i predsedniku Srbije još jednom, zahvalio bi se i predsedniku Skupštine i Ivici Dačiću, potpredsednicima Skupštine, zahvalio bi se vladi, zahvalio bi se posebno i formalno domaćinu ovog skupa, a to je naš ministar spoljnih poslova Nikola Selaković. Urađeno je na najbolji način, savršeno, gde smo imali mogućnost da pokažemo šta je Srbija, šta je Beograd, šta znači biti dobar domaćin. Sa ovog samita nestanih, gde smo imali mogućnost da pokažemo sve ono što vredi kod nas Srbiji, da podsjetimo sve one ljude, ceo sve da podsjetimo šta je Srbija i šta je srpski narod i šta znači kada Srbija bude domaćin. Sa ovog mesta ovde još jedna hvala svima koji su pomogli da se organizuje ovako savršen skup gde je stvarno bilo preko 100 zemalja celoga sveta. Beograd je bio centar sveta i u ponedeljak i utorak. Sada ostaju uspomene, sada posle toga govori se svuda u svetu šta je Srbija, kako je Beograd organizovao, kako je sve odrađeno na najbolji način. Ja mislim da je ovaj skup 60 godina obeležavanja od kada je Srbija po prvi put 61. godine bila organizator, kada je Beograd bio, kada je Jugoslavija to vreme bila, tada su Tito, Nehru i Naser bili domaćini, odnosno Beograd je bio domaćin. Još jednom, hvala svima koji su radili za Srbiju ovako uspešnu organizaciju. Još jednom, mislim da je za sve nas koji živimo tu velika čast. Na ovom skupu bilo je veliki broj bilateralnih sastanaka, gde je posle ovog skupa naša Srbija ima mnogo veći broj prijatelja koji će sigurno imati mogućnost da se pomogne Srbija, da i ono što je najteže kod nas, a to je problem Kosova, gde taj problem rešio pozitivno za sve građane Srbije. Jedna od bitnih stvari jeste što se na ovom skupu napravljeni veliki broj sporazuma, gde je bio sajam naoružanja i vojne opreme i, kako sam malo pre rekao, organizacija napravljena tehnički i taktički veoma ispravno. Na pravom mestu gde je međunarodni sajam naoružanja i vojne opreme, gde su bili predstavnici velikog broja zemalja i Rusije i Amerike, proizvođača oružja, normalno mi su tu pokazali i ono što kod nas vredi, a to je stvarno veoma kvalitetno to naoružanje i vojna oprema. Sa ovog mesta pre 60 godina imali smo mogućnost da radimo, ali sada smo to u pravom svetlu pokazali našu zemlju Srbiju i ja mislim da će ovo biti dobar potez, da će ovo pokazati da je Srbija i srpski narod i građani Srbije su ono što treba da se poštuje. Pokazali smo da smo spremni da radimo sve što je potrebno za ovo vreme teške situacije COVID, gde se rađeni su PCR testovi, gde je sve urađeno na, što se kaže, na svetskom nivou. Još jednom, mislim, kao čovek,
kao predsednik Ujedinjene seljačke stranke, da na ovaj način su napravljeni i veliki broj ugovora bilateralnih, vezu za razvoj poljoprivrede, za razvoj sela, za transport i za prodaju naših poljoprivrednih proizvoda. Za mene je to najbitnije, ali s druge strane bit će tu mogućnost da se otvore i nove fabrike i da naša zemlja Srbija ima nova tržišta za svoje proizvode. Hvala još jednom svima i predsedniku Srbije, gospodinu Vučiću i predsedniku Skupštine, Ivici Dačiću, predsednici vlade, Ani Brnabić, a posebno normalno još jednom pominjem i našem domaćinu, sada ministru spoljnih poslova Nikoli Selakoviću. Vi ste nam vratili uverenje da je Srbija najbolja u svetu, da Srbija može raditi ono što niko ne može da očekuje. Još jednom hvala svima i mene je bila velika čast što sam Srbin, što sam građanin Srbije i što sam ovde u Skupštini, gde je tačno pre 60 godina je urađen prvi samit nesvrstanih ovde, gde su bili isto velike broj ljudi. Mi se zalažemo i zalagat ćemo se za mir, za bezbednost, za zdravlje. Još jednom hvala svima, ja ću kao poslanik i predsednik Ujedinjene seljačke stranke još uvek o ovome govoriti, zato što je ovo ispravna stvar. Još jednom hvala svima koji su radili sve ovo i što su digli Srbiji lestvicu da budemo među najjačima za sada, do sada u svetu. Hvala svima. Ko ima neko pitanje? Nema, zahvaljujem se.